opustite se. Cilj ovog programa je da vas zabavi. Uzgred, obratite pažnju na šta sve ljudi pristaju kada daju oglas ili se javljaju na njega. Zbog zaštite identiteta sagovornika, glasove smo elektronski obradili. Ako vam se i učini da ste ono u emisiji vi, varate se. U pitanju je uvek neko drugi. Znači sad malo da bude tišina, je. Znači ima da budete veseli da ja ne bi, znači, zalazio po kućama da vas uraspoložim, je. Znači snimi kako pilići nasedaju na trule fazone, znači tokom obrade, znaš. Znači provukli su sve glasove kroz mašinu da ih abortuje, znaš. Brate, to znači da ono nisi ti, brate, čak i kad jesi, brate. Uvijek je neki drugi brat u procepu, brate. Kevi mi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam pronašao neke oglas u novinama gdje kaže da je, imate priručnik za friziranje i za spuštanje automobila. Dobro, bizi na vezu, tu je on, sad ću ga pozvanim da se čuš. Ajde. Ajde, bizi na vezu, da možda puštaš. Moće bidem, bre, ne brenim, ne mislim. Alo. Alo. Da. Pa desi, nema tebe. Kako me nema? Pa ne, kaže žena, kaže bidi na vezi, bre, sad će dođe. Ja rekao, nema ga, ja ga zovem, njega nema. A pa napolju sam tamo, neki drugari. Napolju si ušao sad, jesi? Jesam. Dobro, dobro, došao. Vidi, našao sam ti ovaj oglas, dobar je. Da? O, a jel imaš više oglasa? Pa imam više, ne znam šta te interesuje. Pa ovo za friziranje, ovo je za frizere i... A, za friziranje automobila. A to je za friziranje automobila? A da, nije to za frizere. A, dobro, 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 dobro. Ne, ja sam vidio ovo drugo, za spuštanje automobila. Da? A ne, da to jedino ne razumem, šta je to kad ti ga digne pauk pa da za spuštanje, ne razumem? Ne. Nego? Kako da ga sniziš da sportski izgleda ovako? Da se spusti auto, da se... Ispumpaš mu gume, jel? Ne, spusti se opruge, spusta se gibanje to. A spusta se opruge, se... pa to je, bre, mora da se radi. Da auto bude niži. To se donese auto pa radi, kod tebe bude neko vreme, jel? Pa može i tako, a može i, na primjer, da se naruče opruge i ja tu radim, pošaljem i onda da promeni čovjek tamo gde je. Koji čovjek? Mehaničar ili bilo ko? Aha. Znači, i to onda radi, jel? Jedno. A ti pošalješ poštom ili kako, ja DHL-om? Ja pošaljem da bome urađeno i on tamo posle promeni, ako je Beograd u pitanju ili Novi Sad ili tako. Pa nije Beograd u pitanju, nije ni Novi Sad, nego tu kod... Je, znaš da je Starčevo, kod Pančeva? Starčevo? Tako da ne čuva. Tu sam ja u Starčevo, ima neko Fiću, pravo da ti kažem, kabriolet. Fiću? Dobro, kako ne znaš, znam za Starčevo. Znaš Fiću, Fiat 750 Coupe Sport LF. Fiat 850? Ne, 750. A 750? Kad poraste, bit će i 850, sad je 750 LF Sport. Dobro. To je poslednji Fića koji se pojavio, znaš. A koje godište? 78. 78. Dobro. To je jedan od poslednjih Fića. Poslednjih Fića? Pa mislim poslednjih Fića, nije se više to poslednji mnogo ni proizvodio, znaš. Pa do 85. Pa da, ali to više nije bio Fića. To je sviranje... Pa dobro. Onaj stvari, razumeš, to nije... Znamo 85. već bilo pri kraju. Za bome. Ovo je tu negde pred kraj, ali nije baš na kraju. Aha. I ja rekao, daj nabavi Fiću, to je moj otac još nabavio, znaš, Fiću, zamenio za neku saunu za jednu osobu. Dobro. I tu smo za... To je mi to ne treba, pretpostavljam, pošto ja to imam još, saunu jednu imam. To te ne zanima, ne? Ne. Ne, dobro. Zamenim za tog Fiću, jednom Fića stoji tamo i rekao, da li ga spustim, majku mu? Jer stoji mi malo onako podignut na jednom mestu gore i rekao, ajde, i vidim, nađem ovaj tvoj oglas, sad mu me zbunilo ovo priručnik za friziranje. Jer ja sam mislio se baviš i frizirajem i to, ali vidim, nema veze, to je friziranje motora. Da. I ti možda napraviš od 750 kubika, koliko kubika možda napraviš? Pa može da se napravi, može da se on napravi da Fića ide 200 na sat. Ali mora dosta toga da se uradi, znači... Pa znamo li kako 200? Pa mnogo je. Da bude abartovan, takozvani abartovan. To znam. Tako. Abartovan, ali D200, bre, da ide, kako? Pa 200 ide, kad se abartovan. Pa znam, ali da... A?
Može da ide, može. Pa znam, ne može da mu izdrži kočnica, ne može uspone da mu izdrži, ne može da izdrži diferencijal, ne može ništa da izdrži. Sve se to prerađuje, na primjer, ako hoće da se napravi da bude sportski auto, onda mora da da doživi te performanse. Pa znam, ali to onda više nije više Fića, znaš, o tome se radi. E, pa, dobro. Jer pazi, ja ovaj moj Fića, ja ga inače prodajem, nego sam mislio malo da ga nafriziram i spustim, znaš. Dobro. I da ga prodam lepo kao čovjek. Ima ljudi koji mnogo vole Fiće, znaš. Pa ima klub Fiće, na primjer, za ljudi koji imaju klubove za to. To ne znam ja, ali znam za, vidi to, ako ima klubove, to lepo, to oni će sigurno da uzmu. Kako da ne, pa skoro je bio skup u Kragujevcu, bilo je preko 300 njih. 300 Fiće? Da, i cele Srbije i šire Vojvodine. Šire Vojvodine, bame. Znači misliš to kod Kragovicu, to da se ode tamo i da se ponudi, tako, jeli, da prodaje? Pa da si bio, mogo si, da si to znao, na primjer, pa to je bilo i na televiziji, nisi se... Nemam ja televiziju, ne gledam, znaš, ja nešto nemam, nešto sam radio, ja u poslu sam zauzet, neki posao imam privatnu firmu i tako. Da, vidi ovako, ima klub, znači klub ljudi koji imaju Fiće. I klub imaš u Gornjem Milanovcu, ima u Kragovicu, ima u Kruševcu. Ja mislim da imaju u Beogradu, sad ne znam tamo. E pa ne znam, ja u Starčevu nema ništa toga, onda ti kažem. Ne, pa Starčevo je malo mesto. I rano se i leže, znaš, tu u ravnom poljoprivrednici žive i ne... Znam, ali imaš ljudi koji samo to održavaju i koji imaju bolji automobil, ali još jedan ustaj. Što kaže, vole Fiću. Pa ja imam isto, ja imam sportskog isto, trkačkog Fiću. Ma nema. Koliko, se takmičeš s njim ili voziš ili šta? Da, kad su takmičenje sa Fićama. Ma nemoj da pričaš, pa kako ide, ali pobeđuješ, jer imaš nagrade neke, imaš... Ima, bio sam u Žagubici, na primjer, tamo, Pomolje. Ja sam bio u Žagubici. Jesi bio? Ne, mislim, ne na trke, nego sam išao onako da vidim kako je lepo. Tamo trke u Žagubici, pa onda bilo u Zaječaru, pa imaš u... Ja tamo idem u lov, znaš. Pa znam da je tamo... Pomolje, tamo, to je. Pa bilo je skoro bio reli tamo u Žagubici. Ma znam bre, poplašili mi životinje tamo. Ja išao da lovim, ono, pobegoš, da sam daći, rekao, gde je ovo, kaže, pa tu je reli, kaže, pa i rekao, reli. Jes. Da. Tako da je to... O te reli mi životinje. Nego slušaj, ja sam teo nešto ti predložiti, pošto ovaj moj Fića, on nije sportski, ja sam mislio da ga spuštam, da napravim na sportski, ali vidi, on je više LFN, to je Lux. Lux. I ja imam neke stvari koje nema ni jedan drugi Fića. Šta ima na njemu? Pa recimo, ja sam u gradu, ja sam tu malo bio maštovit, pa sam si igrao, znaš. Recimo, ti kod njega imaš perbeg. Perbeg? Perbeg. Da, dobro. Perjano jastuče. Dobro. To je vrlo slično ko airbag, samo se ne napumpnjuva, nego ti padne od ozgo. Kad udariš, znaš? Dobro. Pazi, ne može da spase život. Ali mnogo lepše izgledaš ako drmneš u nešto. Nema da... Znači to znači ima? Pa recimo perbag. Pa onda imam ABS, ali ne klasičan. Dobro. U smislu, znaš, ABS je skraćenica, ti to znaš šta znači? ABS sistem. AB, anti-block sistem. E pa to, kod mene ja to napravio ABS domaći, ćirilični, što se kaže, to ti znači ako Bog da stane. Dobro. ABS, znaš. Ako Bog stane, da. Pa ja malo, ako Bog da stane. Zato što kad pritisneš kočnicu, moraš... Ima jedan sistem za pritiskenje kočnice kod mene, znaš. Dobro. Moraš mnogo ranije da počne da kočiš, ako misliš da staneš. Pa ne, ozbiljno ti kažem, znaš, ja kad hoću stanem, zvuči smešno, znam. Ja kad hoću stanem u moj Starčevoj kočim kod Pančeja već, znaš. Dobro. Jer nisu, pa ne može auto 78. godine, tako, to ima 30 godina skoro. Da, pa dosta toga bi morao da se preinači na njemu. Ne, ja sam već preinačio, imam sistem za kišu. Dobro. Duo se zove. Kako? Pa duo sistem za kišu, danas se to više zove brisači, ali dve imam napred metlice i one idu levo desno. Dobro. Isto ko brisači. Dobro. Samo rade i kad nije kiša. Radi. Pa mislim rade i ovi obični, ali moji prosto čiste, nema insekat da ti se zadrži, znaš. Aha, znači uvek je čisto vetrovarsko staklo. Ne, uvek je masno, to ću ja kažem. Kao kad je ono, ali ne može se zaledi recimo. Dobro. Ovih dana nema leda uopšte, mada sam primetio da nije ni ladno, ali... Nije sad ladno trenutno. Onda druga stvar, imaš sistem direktno upravljanje. A dobro, direktno upravljanje koje izbačene dole onaj most za spone, šta? Ne, nego volan. U volanu? U volanu ima...
Alo. Nešto mi ode žena, ma pusti me bre, viš da pričaš čovjeku. Pa ne, misli da se ja zavitlam ovde nešto pričam, ja kažem čovjeku, pričam bre za Fiću, bre za našeg. Pa za Fićka, pa da boraću. Što? Ja, moja žena neće, kaže, nemoj da ga prodaješ, ja ga volim mnogo, znaš? Pa te da ga prodaješ? Pa ne, ona zaljubljena, pa ja, ma neću bre ga prodajem, nego čovjek se interesuje, ljubitelj, on je ljubimac Fiće koji ja isto. Je li tako? Tako je, tako. Ma da. Ej, direktno upravljanje volanom. Dobro. Gde imaš, nema letva. Bez letve, dobro, dobro. Nema letva, nego direktno ide na točko je. Pa dobro, i to je interesantno. To je... Vrlo interesantno kad radi. Ne radi uvek, ali zato, ali recimo, ja dok stoji, ja nemam problema nikakih s njim. Kad kreneš, tu već malo se pojavi problem. Međutim, i to se da rešiti. Mislim, na snagu se malo vozi, ali ko voli, pazi, on uživa u svakom trenutku u njemu. Sedišta isto ne mogu da se pomere ono napred, ali on je za to, ja kažem, kupe za dvoje LFN model, fin je za dvoje, FN je to od toga, i za dvoje fino, ovo na pozadi možda otiš na pijes, možda staviš nešto pozadi, ne možda se polomi ono sedište. I posle su to od mene videli u zastavi, posle pa se i na nekim kečevima nije moglo se obori sedište. A oni su to izvozili, znaš. A imao samo dvoje vrata. Pa bio malo problem u Bugarskoj, kad otišao tamo kontingentu 500 vozila, mi jedno može se obori sedište, može se sedi nazad. Ali to je, mislim, ukraden patent od mene, mislim. To treba da kažem. I ovo, šta ti kažem. Tako da je to jedan, motor je isto urađen lepo. Ja sam zamenio sve što je moglo. Od razvodne kape do ovoga lonca dole. Dobro. Kako zove, one platine. I uradio sam mu bobinu. A, dobro, dobro. Znači on dobro. Ima bobinu, pazi. Bobinu ima. On ima drugčije paljenje. Sa bobinu. Dobro. Akumulator sam uzeo traktorski, radi, to me zato mi pregoreo. Ali imam jače farove. Ja sam njemu Big Xenon ugradio. Pa dobro, dobro, u redu. No je Big Xenon, to si dobro uradio kad si to uradio. Znaš kako radi? Samo vuče mnogo struje, pa ne može da radi motor. Evo tako. To je malo problem. Zato što prejaki su farovi, znaš. Aha, pa onda crpe struju puno. Crkne struja. Tako da upališ farove, ali možeš to, ne možeš da voziš. Da, sad da. Možeš, znači, vozi ili po danu, ili noć. Su gašena svetla. Pa jes glupo, znam, ali vidi, ljubav je u pitanju. Ja kad volim nešto, ja bre volim, a ne znam. Činjenica da ne znam to da radim. I sad čačkam, prčkam. Zato kad nađem nekog tako ko zna, ja volim i da mu kažem, aj pogledaj kod mene, možda može nešto se uradi, znaš, možda može nešto se poboljša, možda može nešto novo se ugradi. Jer... Uvijek ima, ima. A jest, on to meni stoji u dvorište, znaš, sad tako sam ga i vidio, bio podignut, tamo je rekao, daj da ga spustim, i zovem, vidim čoveka, spuštanje ovaj priručnik. Taj priručnik što ti prodaješ, pa kako to, šta, unutra piše, kako se on spušta i to. Pa jest, ima objašnjeno kako šta se radi, tako da je to i... Dobro. I misliš da bi ja onda mogao i sam i da ga i friznem i da ga spustim, jel? Da, mogo bi neke stvari da uradiš, verovatno. Ali kad bi mi više savjetovao, bolje bi bilo da odem ja kod nekog ko to bolje zna, jel? U svakom slučaju. Dobro. U svakom slučaju. A tako ću da uradim, jer ovo sam malo i zabrljao neke stvari ovde i ovo sam ga napravio nefunkcionalnim i tako iz grdne ljubavi napravi da na auto ne može baš najbolje da ide. Ali dobro, sad, ko sad i vodi Fiću? Ja imam dva auta, još druga, ja i ne vozim, a ovog Fiću, znaš. A dobro. On je mi više onako ukras, jedan od ljubavi, tako. Upravo to i treba ga čuvati, treba ga imati, eto, dobro. Jest. Baš mi je drago da smo popričali. Važi, druže. Hvala, prijatno. Aj, svako dobro. Halo? Da. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam našao vaš oglas u novinama. Da. Za ovu špijunku. Za špijunku, aha. Jeste. Kaže, široko ugaona, švajcarska, vidno polje 360 stepeni. Jeste. Kad je postavite ovako, znači vidite dole svoj prag, vidite neograničeno levo i desno, znači ne može niko da vam stane sa strane, da vam čučne ispod vrata, desno i vidite gore sve. Znači vidite potpuno sve. A zašto mislite da bi mi neko čučao ispred vrata? Zašto? Mislim... Nisam to ja izmislio. Znate šta kad... To je vidno polje, naročito je karakterično, na primjer, interesantno za decu. Neko vam dođe, plaši decu i na kraju krajeva, znate šta se sve događa? A nisam ja za to da kupujem to pa da bi se plašila deca. Nego da vam kažem, ovo je nemoguće. Kako nemoguće? Pa 360 stepeni, to je znači da ja kad bi gledao na tu špijunku, vidio bi sam sebe.
Pa dobro, ne odnosi se da ide s unutrašnje strane, ali vidite, u krugu 360 stepeni sa spoljne strane. A to je nemoguće, gospodine. Da. Verujte, to je nemoguće. Ne može da se vidi u krugu 360 stepeni sa spoljne strane. Nema tu spoljna i unutrašnja strana. 360 stepeni je pun krug. Pa pun krug, vidite, da. Šta ste imali iz fizike, iz optometrije? Da. Šta ste imali iz fizike? Morali ste imati slabu ocenu, jer ja sam... Ja sam nastavnik fizike u srednjoj školi, ja reagujem na ovo, ovo je dezinformacija i nemojte, molim vas. Ma dobro, ajde, nemojte da pametujete. Pa ne, vidim sad, eno. Pa dobro, šta sad, ajde. Pa napisali ste 360 stepeni, gospodine, pa ne može to da se vidi, to je dezinformacija, nemojte, osjetljiv sam na to. Možda ste vi mislili 180 stepeni? Pa dobro, verovatno 180 stepeni. Tako može, tako može. Znači, vidite sve i dole, i gore, i levo, i desno, znači sve vidite, da. Sve vidim. Dobro. Ako ste vi samo za to zvali, hvala vam na informaciju. Ne, ja sam zvao između ostalog i zbog toga što sam osjetljiv na dezinformacije. Ne mogu da trpim to u novinama, pa to ti je. A jel vi to prodajete? Hvala na informaciji. Dobro. Ispravit ćemo grešku. Dobro, nego kažete mi ovako, koliko košta to? Ništa ne košta. Dajte mi onda 10 komada vi ovdje. Molim? Uzeo bih 10 komada onda. A šta će vam kad je to dezinformacija? Pa dobro da i ja tako pričam svega, dalje. Imam svega 2 komada još. Hoću, uzimam. 2 komada, 1500 dinara je komad. Šta bi sad? Skočim u cena mnogo puta, malo pre bi besplatno. Pa eto, tako to. To je šala malo. A, dobro. Da. Vidim ja da vi zovite da se šalite. Lepo, Boga mi. Znate šta, mi ozbiljni ljudi ovdje javljamo se onoga se vi se šalite. Svaka je posebna. Ja sam to, Kako mislite posebno? Određen broj, izuzetno su kvalitetne stvari i mislim svaki može da pogleda i normalno da vidi o čemu se radi. Sad, ja sam stvarno pogrešio sa tim, upravu ste vi, ali sam ja mislio na sa spoljašnje, kad se ovako, kad vi gledate, vi vidite čitav krug, znači sa spoljne strane. E sad, upravu ste vi, ne može 360 stepeni, onda bi je podrazumeo da bi vidio sam sebe, jeste, to ne može. Jeste, pa to sam samo teo da vam kažem. Jer pazite, svestan sam ja toga, da. Možda, ja rekao, možda ja sam ja pogrešio, da ja vidim, možda ovdje, ako je to nešto pogrešio, toliko dobro. Pravo, ali vi kad gledate špijunka iza vrata, vi nemate nikakav interes da vidite sebe. Vi, vama je interes da vidite spoljni krug sve, a to vam obezbeđuje, znate. Dobro. Vi kad gledate sa unutrašnje strane vrata, vi vidite svoj prag dole. Vidite, nemam ja prag, komšija, kolega, prijatelju, nemam prag, ja uopšte prag nemam, ja to ne znam zašto ne insistirate na tom pragu. Vidite ispred svojih vrata. Nisam. To je suština. Kako mislite ispred svojih vrata? A lepo, vi gledate pravo, a vidite dole svoj otirač ispred vrata. Znači što... Nemam otirač ispred vrata uopšte. A dobro, bilo šta, vidite... Pa čekajte, a ispade, znači da vidim i ono što nemam. I prag i otirač, kako to da vidim? Valjda to nešto docrtava, šta je to animacija? Podrazumeva se da ljudi imaju otirač ispred praga kad se ulaze, da se izbrišu. Pa znam, ali dobro, ja imam ulazna vrata unutra. Ima prag, ima onaj deo hodnika koji je ispod, znači vrata, vidi se sve. Ništa, ja od toga nemam nikakav hodnik tu, ja ulazim, što se kaže, s polja. Nije to sad važno. Ja sam teo samo da vidim da li je moguće. Ako reko ima nešto što se vidi 360 stepeni, da stavim to, da ugradim u kola, da vidim okolo sebe ili već nešto. Možda je reko neko izmislio, Japanac, otkud znam. Da. Švajcarac. Vi kažete švajcarska firma neka. Pa švajcarska, da. Pa nisu mi baš Švajcarci bili poznati po tome, ali ajde, možda ste vi u pravu. Jel to novo nešto? Pa novo je u tom smislu. Jel neotpakovano i tako? Znate šta, to možete sami da pogledate, da vidite o čemu se radi i vaša stvar izbora. Aha, sviđa vam se, odgovara, to je to što sam napisao ili nije? Dobro. A jel imate jel vi inače ne prodajete špijunke? Ne. Ovo samo, ovo je izuzetna prilika, jel? Ovo samo, da, sad. Samo... Ova dva komada. Jedno deseta komada i kažem, imam li samo dve. A jeste vi ugradili to sebi? Jesam. I zadovoljni? Pa kako nisam. Gledate prag, otirač, stalno, non stop, jel? Pa sve se vidi, znate. Sve se vidi ono što je, vi kad uzmete našu špijunku, vi samo, kad gledate, samo gledate i vidite pravo ispred sebe, ne vidite levo, ne vidite desno, ne vidite ispod, ništa, ovde je stvarno vidljivost izuzetna. Dobro. Ništa, ja bih se onda javio da vidim šta je to, pa da ako dođem i vidim... Hvala, profesore, hvala na savjetima i na informacijama. Ne, nisam profesor, nastavnik u srednjoj školi. Molim? Nastavnik, u osnovnoj školi sam, nastavnik, nisam profesor. Pa dobro, isto je to, sad i u osnovnoj školi treba profesorski nivo. Pa dobro, hvala vam što ste me nazvali profesorom, ja nisam, a volio bi da budem, ali nema veze. Dobro. Vi ste po zanimanju? Ja sam po zanimanju penzioner.
Ništa, onda ovaj, ja sam penzioner, mislim, ja sam nastavnik u penziji, tako da... I ja sam, da, u penziji. Dobro, dobro. Pa, živjeli, prijatno. Prijatno. Alo, Mina. E. Ćao, Mičko je. E, čao, čao, čao. E, ovo što sam rekao, hoćeš da dođeš danas? A gde? Pa ovde, ovamo, da snimam ovo. Znaš ono što sam te pitao za Korsu, ono, jesi prodala ti onu tvoju Korsu? Pa nisam. Znaš šta, svi mi je traže u delove, ja neću da dajem u delove. Nemoj da daješ u delove, mislim da imam čoveka, je, znaš. Imam čoveka da ga dođe ako hoćeš, da ga zovnemo, jel beše soma evra, koliko? Neće da mi rasparčava. Neće, neće, neće. Mislim, pošto neću, apsolutno neću da je dajem u delove. Sve znam. Dođi, dođi da zajedno, možemo čak i da odigramo nešto, važi? Ajde. Na ovog lika. Ajde, ajde, ajde. Ajde, čao, ajde, dođi odmah. Ajde, čao. Hello? Da? Hello, dobar dan. Ja zovem povodom ovog oglasa za Korsu. Da? Jel vi kupujete Korsu? Da, moram samo. Jesam dobro pročitala, izvinjavam se. Da? Zovem povodom oglasa, piše kupujem piše Korsu, kockicu ili suzu do 1000 eura. Da, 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 šta imate? Ja imam Korsicu. Koje godiše, Korsa? Jau, izvinite, ispalo mi ogledalo ovde. Halo? Da, da, da. Ja imam Korsicu, jednu mnogo slatku. Dobro. Ona je 1999. godište. Dobro. Reci mi, registrovana? Da. Jeste regi... Molim? Na vas se vodi? Na mene, da. Na mene se vodi, ja sam nju kupila, u stvari, to mi je devoječki auto, znate. Ja sam htjela vas da pitam, jel to vama treba za vožnju ili kako, ste vi to mislili, u delove ili kako? Pa ne, ne, u delove, ne isplati se u delove, da. Ako je auto ne, na delnosti, tamo se, razumete? Da, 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 zato što, znate, ja mnogo volim taj auto i nekako bi mi, ne bi mi bilo baš sve jednako od koga će onda ode, znate, i onda... Pa sigurno, ja inače ako bi uzeo, ako bi se uvrli, ja bi to ostavio mojoj supruvi, neko na vozi. Jo, divno, znači, opet će devojka da vozi, sjajno. Da, sigurno. Ja sam, znate, nju jako čuvala i negovala i ona onako, znate kako je ona nekako onako prljavo roze pa metalik, znate? Baš da. Onako pravi ženski auto. Da, sigurno, sigurno. I jeste, i moj muž se isto složio, posle, znate, mi smo se upoznali i onako prvi naši zajednički trenuci su bili baš u njoj. I onako ja sam i sentimentalno vezana za nju, znate. I on je jedno i pristao na to da ja sada nju prodam, jer nam treba, znate, opremamo stan, evo ja sam u drugom stanju i da. Trebaju nam stvari za bebu, znate. I onda sam ja njega nekako sam uspela, on je sad, znate, na poslu. I ja sam usela da vrtim oglase dok on je tu, malo da se raspitam, znate, pošto onako nerado ga prodaje, ovaj, pošto on divno nas je služila i sve, ali nam treba ta bebi oprema, znate, pa onda moramo da, malo do novca da dođemo, znate, imate vi dece? Pa imamo, oni su veliki već. Veliki su, ali oni voze neka kola, voze. Pa voze, ovo je sigurno. Sjajno. Recite mi, koliko cenite tu Korsu? Jao, pa ne znam, znate, ja bih morala to sa mužem još pa ja bih vam između 900 i 1000 eura, ja mislim, pošto, znate, ono je stvarno u fenomenalnom stanju. Ja stvarno da nam toliko ne treba novac za tu bebi opremu, znate, ovaj, evo sad smo bili na ultrazvuku, to bi trebalo već za 2 mjeseca da se desi, kazali su mi da je sin, znate. Mislim, ja sam želela da bude devojčica ovako, pošto je prvo, ali dobro, eto, moj muž želi da bude muško, pa sad bar njemu da ispunim želju. Jao, izvinite, evo ga moj suprug, znate, pa ovaj, samo sam htjela još neke detalje, da, zdravo, dušo, zdravo, pa evo pričam sa jednim gospodinom, znaš, oko ovog našeg automobila što smo htjeli da. Pa sam onako informativno sam samo pozvala da vidim da li možda čovjek zainteresovan. Čekaj, smo rekli da nećemo. Pa ne, da, dušo, znaš da nam treba ta baby
oprema i može da se desi i da se ranije porodim. Ti znaš da sam ja ušla u sedmi mjesec i da je to apsolutno sada moguće da se, i šta sad, ne daj Bože nešto. Gospodine, izvinite, molim vas. Da ja popričam s tobom. Ne, ja ću, samo sam htjela neke detalje ovako da mu kažem okolim. Dobro, ajde, ja sam kupao. Znate, ja sam mislila, ako vi želite da pogledate auto, pre svega, znate, ipak kad se kupuje auto, nekako i ja bih više voljela da ga pogledam i da... Reći mi, gdje se nalazite vi? Mi smo na Novom Beogradu, znate. A gdje je tačno, pošto ja trebali da idem kod Sunaka sa suprugom večeras? Aha, pa mi smo na Bežani, na Bežanijskoj posliji. Ako znam, gospodin, da je Institut Majke i Dete tamo, pa tu, pa malo ovamo ranije. Pa da, Institut Majke i Dete. Hoćeš da mi daš, gospodina, ili ćeš da pričaš? Ja ne znam, ja sam mislila samo ovako malo da vam pričam još o automobilu pre nego što dođete, pa možda... Pa nemoj da guši čovjeka, mi znamo da voliš, ali ti smo rekla godište. Rekla sam mu sve, rekla sam i da smo ga okupali i da sam, jesam vam rekla, gospodine, da sam stavila novu jelkicu. Da. Stavila sam, ne, ali stavila sam novu, ali nisam do kraja otvorila, znate, do pola sam onako skinula onaj celofan, zato što je mnogo, jako miriše, ja najviše volim kad vanila miriše. Pa pusti, pa ja moram da mu objasnim, zato što čovjek treba da zna šta će da dođe da vidi. Ima, ona ima... Pa neće onda gleda jelkicu, nemoj sada, molim, tako da zada da me uzimiravaš, molim te, kada sam krenula da mu objašnjavam, pusti me da objasnim do kraja, ja ne razumem, sada došao si iz posla i sada treba sve da prekinem ovdje aktivnosti. Budale, blesale. Prekine čovjek i ode. Alo? Alo? Da? Ja se izvinjam, gospodine, malo pre moja supruga vas je zvala, pa malo je, izvinjam se. Da, ma nije problem. A ne, zaista, izvinite, niste vi dužni da slušate neke naše, ona je nervozna ovih dana strašno, zato što je, znate, već su ti... Da, rekla, čuva. Ja, pa jeste, to je već dva mjeseca pred kraj, drugo taj, ne znam da li vam je rekla za taj automobil. Pa rekla mi je, koje godište je tačno, recite mi samo? 99. godište, mi ga dajemo čak i ispod cene, verujte, on je u mnogo boljem stanju nego tih 1000 evra. Da, što ga prodajemo, ali prosto eto, neka je situacija, ja nisam za to, da vam iskreno kažem, ja nisam za prodaju i zaista, eto, njoj je stalo da on ode kod nekoga ko će da ga održava, ona je malo tu preosjetljiva, znate, takva je. Pa ja sam inače i rekao, pa dobro, nebitno, ja sam inače rekao, moja supruga radi neki težak posao, pa stalo mi kuka za neki manji auto, ja sam njoj dao Spektru da vozi, ali nije što je njoj veliko. Ma ne, korsi se ću... Ostavio bi moje supruge ako je tako kao što traže. Korse su za njih prava mera, verujte, samo one se vezuju za to. Evo, pogledajte, moja se vezala toliko za taj auto kao da je dete. Verujte, zato smo i se opredelili za dete, više neću da mi se vezuje za predmete, za automobile. Imao sam i neke kućne ljubimce, to se vezivalo, a znate kakvi su ljubimci, žive, pa... Dobro, Milena, dozvoli da... Pa dozvoli da pričam sa čovekom. Ja ne razumijem, ja stvarno, gospodine, ja se izvinjam, samo jedan sekund, izaći ću ja u drugu sobu. Samo, ja bih te molio da malo povedeš računa, ovaj gospodin... Ovaj čovjek nije dužan da sluša ovo. Evo me, gospodine, izvinjam se. Pa eto, malo je, eto. Nadam se da vam to ne smeta. Supruga je tako malo razmažena, nema veze. Pa eto, mi smo mislili, eto, nešto od 900 ili 1000 evra, zavisi šta vi od opreme želite, pošto bih ja izvadio ono što vi ne želite, jer ona je vezana za jedan deo te opreme i tako dalje, tu ima nekih dodataka, nekih džinđuva, ona je to kitila iznutra, tu su neki jastučići, neki ukrasi, lavovi, ne pitajte mi. Dobro, jesam se sklonio odavde zato da me ne bi pratila, pa dozvoli da završim sa čovekom. O, Bože me, sad čuje, nema da se ode u ovoj kući. Aman bre, mislim. Nije problem doći... Pa ne da vam kažem, nije problem. Problem je što ne mogu da pričam s vama, da koncentrišem me, a opet ne mogu da budem grup prema njoj, razumete? Da, ma sigurno. Da. Ona je u... A u blagoslovenom stanju, znate, to je... O, Bogu bre, Milena, šta radi? Ostavite! Milena! Milena! Gospodine, ja se izvinjam, zvaću vas kasnije, gospodine. Laži. Ljudi, bre, ženo, poživu.
Gde da dođete? Pa ne bih vam preporučio sad, nije baš situacija za dolazak, da vam iskreno kažem. Ko je Mili? Nemoj, Milena, sad pusti mene da... Molim? Čujemo se na sutra, nije problem. Ne možemo sutra, nikako sutra vodim, sutra je nedelja, znate, nego od ponedeljka kad... Pošto ja radim, pa ću vas ja... Zvaću vas ja s posla, gospodine. Reći mi kad možete, onda tako možete uvijek. Ne čujem. Reći mi kad možete, onda vi pa... O, ponedeljak je najbolje, jer ona kad sam ja sam, jer ja ne mogu... Evo, hoće da zna s kim priča. Ama, gospodin, od malo pa sa kors... Kaži mi, ljudi, ljudi, ljudi. Nema da napravo... Bože, s kime pričam sa čovekom, ženo Božija. Izvinjam se, gospodine, ona je sad euforična. Evo, vidite, sad je sve u redu. Tako se mrda i... Da, čujemo tera da slušam dete tako. Da, tata. Molim te, samo da završim razgovor. Samo trenut. Ajde se, sedi se. Gospodine. Ću Bože me sa tvoj blesave žene. Ha ha ha!